Minja, decentralizacija konačna Srbije ili i dalje centralizacije? Sugestivno pitanje. Centralizacija nikako. Jer zašto mi njima, evo kao mala sredina, da sad neko u Beogradu odlučuje šta ćemo mi u Pirotu da radimo. Mi moramo ovde da imamo pravo rukovodstvo, prave ljude, da ih nazovem opštinare, a ne da budu vlastodržci. Nama takvi ljudi u ovom našem lepom gradu ne trebaju. Nama trebaju ljudi koji će da vode ovaj grad i da živimo kao sav normalan svet. U prilog tome, ja sam i prethodnoj tvoje koleginici rekao, naša muka. Ako treba dobijemo izjavu od načelnika policije, moramo očekamo Beograd. Ako treba dobijemo izjavu iz hidroelektrane Pirot, moramo očekamo Beograd. Ako moramo dobijemo izjavu od sudije Višeg suda, ponovo moramo očekamo Beograd. Evo, čekam Beograd da kažu kad će pruga da krene, da se radi. Ne možemo ovde od ovih da dobijemo. Naši podizvođači na koridoru još uvek duguje aktor. Ja zovem koridore i Beograda, pitam, aktor kaže, Srbija nije uplatila, kad Srbija uplati, dobit će, evo, i Kubik Trans. Beograd još ne odgovara. Eto, to je naš problem, a kako li je vaš poslanički? Upravo to što si sad nešto rekao, zato ja kažem, treba mnogo toga da se menja. Jer ništa nije savršeno. Mi o sudbini treba da odlučujemo u Pirotu. Tačno je, tačno je. Narod koji živi ovde, narod koji zna kako se ranije živelo. Jer mi imamo dosta godina, pa znam ja kako je Pirot ranije izgledao. Poznavala sam mnoge ljude koji su ranije vodili ovaj grad. A znam i unazad 20 godina šta se događa u ovom gradu. Tako da smatram da mnogo toga treba da se menja i sve je u rukama naroda, ali je meni posebno na jedan način žao što narod ovde živi u strahu. Jer ja sam i tu priliku imala, sa mnogim ljudima sam razgovarala, ne mogu ništa da reše, ne znaju kome da se obrate, a uvek razmišljaju, a nemoj da dođe neko ko je gori ili da nam bude gori. Minja, jugoistok Srbije, mi smo kraj koji je bogat, veoma interesantan, pogotovo pirotski kraj. Koliko je moguće da se mi tamo nametnemo kao kraj na koji treba da se, Knjaževac nam je prvi se popeo na Staru planinu, na Mirđor gore, Pirot se budi, ali ljudi nisu svesni koliko je i Pirotska kotlina bogata, koliko je i Stara planina bogata. Kako se izboriti za status ovog kraja? Što južnije to... Pa, žalosno što to tako zvuči, što južnije to tužnije, ali ja mislim da možemo da se izborimo, jer mi smo jedan primer, pokazali smo na primeru da možemo da se izborimo, a to je ta borba protiv derivacionih mini hidroelektrana. Jer ranije se samo jedno selo bunilo. To je svima poznato, a to je bilo prevođenje do Plodolske reke u Zavojsko jezero. Borci su bili meštani sela Temske. Kasnije, kad je prostornim planom predviđeno da na teritoriji opštine Pirot budu 58 derivacionih mini hidroelektrana, opet je Temska bila ta koja je sve to pokrenula. Ali nije bila samo Temska. Mi smo uspeli da ujedinimo 38 sela, 38 mesnih zajednica, 38 pečata mesnih zajednica je bilo na jednom papiru, a to je veliki uspeh. Veliki uspeh što smo, u stvari taj razgovor sa ljudima, ja sam išla na mnoge sastanke i što posebno želim da naglasim da su nama prišla sela Knjaževačke opštine i opštine Dimitrovgrad. Zato smo imali 38 mesnih zajednica u sklopu Saveza. E sad, sledeća tema, privreda, odnosno poljoprivreda i dalji razvoj. Pa neko kaže, eto, Pirot ima privredu, pa nema, Pirot ima jedino tigar.
Ja znam šta je ranije bilo. Znam da je postojao tu i drvni kombinat Polet, i stolar, i fabrika konfekcije 1. maj. Ja često pričam o tim radnicama 1. maja, o Sarlaku. To više ne postoji. Ja znam da je svaki 10. stanovnik 1. maja Pirota radio u 1. maju. A šta je sad? Oni kažu Pirot... Radnici Tigra imaju dobru platu, a ostali, a o poljoprivredi da ne pričam. Poljoprivreda, mi imamo te male poljoprivredne proizvođače svaštare. Ja na selo živim, ja vidim kako se muče poljoprivrednici da bi to malo parče zemlje koje obrađuju, a dosta toga je samo napušteno, rade tom zastarelom mehanizacijom, ili ručno, ili kao da su u 19. veku, a ne 21. Mi nemamo jake poljoprivredne proizvođače. I konfiguracija terena je takva, mi smo stočarski kraj. A evo sad, ja se uvek vraćam na svoje selo gde ja tamo živim, stočni fond je opao. Oni ljudi koji su se bavili stočarstvom, više ne. Njive su urasle u korov. Mali broj poljoprivrednika imamo. Naša mlekara je bez mleka. Jest. A i u selo ne možeš litru mleka da nađeš. Moraš da čekaš na red da bi kupio litru domaćeg mleka.